Vraćamo se domaćim temama. Poslednji godinu i više dana centralnim ulicama Čačka jezdi čudna mašina na pedale, kojom ovih dana upravlja ni manje ni više nego Deda Mraz. Mladi Čačanin Dragan Tolić jedan je od retkih koji se osmelio da vozi rikšu u Srbiji, a ove zime najmlađim sugrađanima priredio je vožnju za pamćenje. U novogodišnjoj rikši koja jezdi Čačanskim gradskim trgom i ulicama, ovih predprazničnih dana uživaju kako deca, tako i odrasli. Jedva čekam da dođem opet na ovaj trg, da se vozim sa Dedom Mrazom i čekam puno pohvala da se vozim sa drugarima. Još troje unučića, dve unukice i još jednog unuka, oni su mali, ali ih često dovedem ovde, pravimo krug sa Dedom Mrazom, družimo se, vole oni, to uživaju. A ja čini mi se da više uživam nego moja unuka. Ovo je nešto što je mnogo lepo za ovu dečicu našu. I alal mu vera što se setio za ovo. Čačanin Dragan Tolić rikšu vozi više od godinu dana po uzoru na atrakcije velikih svetskih metropola, a ovih dana u odelu Deda Mraza okreće na hiljade krugova dnevno i uveseljava mališane. Spojio sam Ameriku sa Laponijom, sa Azijom, sa Čačkom, isto sam spojio sve zajedno i ovde sam napravio jednu celinu koja je lepa nešto za našu decu ovde i uživancija. Baš sam onako mislio nešto lepo da napravim i to sam uspeo. Ovaj inovativni mladić ima jasnu poruku za svu decu grada na Moravi. Ho, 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 bilo je dobra i nemirna deca ove godine. A naravno, u sledećoj godini će biti deca, nadam se, još bolja, a naravno uvek svaku vožnju dobijaju, da li gratis vožnju ili neke bombone, čokoladice, ali bitno samo deca budu dobra u buduće. Dakle, videli ste zašto je Čačak ovih dana čaroban. Dragan je uspeo da spoji Aziju i Laponiju, te tako mališani grada na Moravi imaju mogućnost da uživaju u pravoj novogodišnjoj vožnji kočijama. Za vesti B92, Milana Sokić.